Ljubiša, 55 godina, to je zapravo jedna fina rekapitulacija onoga što čovek uradi. Kako izgleda to podvlačenje crte? Estetno, emotivno? Pa, da, znate šta, u trenutku kad počnete razmišljati o godinama u kojima ste ušli isto vremena, kad iza sebe imate u stvari jednu karijeru koja sama po sebi ima tri života. Kad kažem tri života, to mislim na glumački, producentski i rediteljski. Onda morate da sumirate kompletno prošlost, ali istovremeno ne zbog toga što se ja plašim u stvari budućnosti, nego naprotiv što ja smatram da u trenucima kad vidimo da u našoj kući počinje da pada prašina po tim nagradama, pa ste, kad se osvrnete unazad, pogledajte, to su šest zlatnih arena, pogledajte. Šest ovakvih zlatnih arena. I pa ste, već se pogledajte, ovde već se vidi prašina. Prašina. Ali u svakom slučaju morate da razmislite, u stvari morate da razmislite da li je, recimo, šta je svrsishodno da sve te nagrade prvi put, malte ne u istoriji, u stvari, vjerovatno i filma, definitivno, u stvari, dajemo da to čuva, u stvari, Jugoslovenska kinoteka. To je za mene svetkovina posebne vrste, jer je to civilizacijski potez. Mi ćemo, u stvari, zahvaljujući tim trofejima, ostati večni. Pa to je tema. Tako je kako ostati besmrtni. Ne da u nekom podrumu čanje koji trofeji, nego eto, izvolite, pogledajte. Ko je sledeći koji će krenuti vašim stopama da ostavi svoje zasluge? Ja sam rekao Mileni. Milena sledeća. To je, ti si druga. A ona kad je došla, u stvari, kad je videla ove nagrade, kada je pa, kako, molim te da ne... Ja imam manje. Ja rekao, nije tačno. Imaš zaista sve i molim te da ne si. I ona je rekla da će za dva meseca verovatno i predati ovaj legat. Čestitam na ovoj velikoj večeri. Počet će uskoro. Slikat ćemo nastavak, onu priču o prošlosti, ali i onom što nameravate, kad se sve smiri, jedan od narednih dana na nekom mirnom i finom mestu. Ali mislim da nema lepšeg kadra od vaše porodice na okupu. Čekat ćemo, u stvari, treću unuku. Dobro, a predstavite nam unuka. Evo, ovo su dvoje. Ovo je Sara. Ovo su Gagine deca. Sara i Stefan. Sara i Stefan. Naše lepote. To su sad ti trofeji što sam ja rekla. Da, to su važniji trofeji. To su ti koji ne dajemo nikom, da. Evo Renata. Renata, dođi, molite Renata. Evo da pozdravimo nju, molite. Evo Renatu da pozdravimo. Lep povod. I od srca čestit. Pravedan. Evo ti, gledaj sad ovo. Čudo malo. O sve zlate redi, gledaj. Sad bi trebalo ovako da vas predstavim. Marta, Sara i Šurda. Jesam pogrešila? Ne, niste. Jel se to stvarno nadimak? Da, drugari u gimnaziji kada su saznali da mi je deda, pošto sam tek druga godina, i kada su saznali skoro da mi je deda Šurda, tako me nazivaju sad stalno. I sad umesto Stefan Šurda? Da. Pa stvarno. Primenovali su me. Je li to ujedno tvoja omiljena serija Vruć veter? Pa jedna od omiljenih serija. Naprimjer, kad dedu neko pozove Šurda, ja se okrenem i mislim da mene neko zove. Ti si meni rekla da je bila neka zanimljiva priča vezana za policajca s Petlovog brda, kad si ti odrastala. Da, ja kad sam bila mala, pošto imala sam možda 4-5 godina kad je ta serija bila popularna, i ja sam tako sedela i gledala tu seriju i plakala. Jer sam mislila da deda vara babu sa četiri žene i nikako nisam mogla to da mu oprostim. Iako nisam tad shvatala da je to samo gluma. Stefan ide u gimnaziju, a ti studiraš? Fakultet bezbednosti. Znači, ništa od glume? Ne. Pa ima neko u porodici koji će se baviti glumom? Pa ja bih voljela da se bavim glumom i to me nekako ispunjava. I nekako to je za sad moj hobi. I volim zato što mi dede daje neke savete i uvek mi govori da budem prirodna u onome, u svemu što radim. I to mi nekako, kao i Sara, mislim i Stefan, mnogo sam ponosna na njega i žela bi da nastavim njegovim stopama.
To znači da ne treba uopšte da te pitam jednog dana kada bude došlo vreme za pripremu za Fakultet dramskih umetnosti, ko će te spremati? Pa, deda. Ostavljam vas sada da uživate ovde na koktelu, da čestitete dedi, ako uspete da se probijete od novinara do njega. I šta ćete mu poželiti? Uspeh. Još više uspeha od ovoga? Sve najbolje. E, malo da se smiri. Pošto da, uživa još. Živi 300 na sat. Pa. Jel da? Ima nove planove? On uvek ima planove nove. Uvek ima nove projekte i... Kad su neki novi projekti i kad je neko prvo gledanje, jel vas pita za mišljenje? Pa da. Jeste suravi kad odgledate i kažete šta vam se ne sviđa? Uvek smo iskreni. Uvek ste iskreni. Makar mu se to ne dopalo. Uvek u svima, jer je uvek sve divno. Da. Zato što ja, vašem dedi stvarno ne treba PR uz vas. Hvala vam, uživajte danas. Hvala vam. Eh, kad bi čovjek uz muziku velikog Verdija mogao da reši svoju zagonetnu sudbinu i sve ono pritajeno u sebi. Kad se osvrnem unazad, moji dani i godine prošli su kao kad udariš dlanom od dlan. Nažalost, mnogi detalji iz života u ovom kratkom osvrtanju na prošlost, na dela, na ljude, kojima dugujem zahvalnost, ostaće nezapisani. Nisam bio marljiv da ih uskaljavi dug put pomno beležim. Tamne strane života kroz koje sam hodao, ostale su uza me i za mene. Pantarej, sve teče i sve je za praštanje. Skoro ja to nisam uredio. Inoteka nije mogla da nađe bolje džuvegiju. Znate šta je džuvegija? Što se danas večerva sa darovima Ljubiše Samoženića. Kinoteka bi morala da zna da je nagrada Kopa Volpi došla tek kad je umjetnički savjet avale filma odbijao scenariju. Bar se nismo oduševili Venecijom, jer nas je festival stavio na program tek popodne. Imali smo većeg uspeha u jednoj kafani, gdje nam je gazda ostavio ključeve jer mora da ide da spava. Mi nismo, jer vi verujete, ja ne znam da se čuli. Mi nismo uopšte gledali film to popodne. Kupali smo se na liku. Kad, evo, krče novinari, kritičari taču, samo među film lipo. Ljubiša bio na konferenciji za stavku i viče, dobili smo Kopa Volpi za najbolju mušku ulogu. Ljubiša, gledao sam te kao tinejdžer u Prekobrojnoj, tebe i divnu Milenu i navukao sam se na domaći bioskopski film. Što je najgore, zahvaljujući vama i pripovedačkoj veštini velikog reditelja Branka Bauera, poverovao sam da su mladinske radne akcije superstar. Razuverio sam se nekoliko godina kasnije u Trebaljevu, gde sam i sam bio na radnoj akciji i jedva ostao čitan. Tako sam ukapirao... Tako sam ukapirao razliku između filma i stvarnosti. Dragi Smoki, tvoja odluka da sve svoje nagrade daruješ Jugoslovenskoj kinoteki je toliko važna za kulturu naše zemlje, za naš srpski, evropski i svetski film. Ovaj legat treba da bude podsticaj celokupnom stvaralaštvu novim generacijama. Sa Mirom sam, evo, 50 godina. Imamo neki svoj ritual po životu. Poštujemo naše jutro, podne, večer.
Poštujemo ono što je najvažnije, u stvari naš unutrašnji mir, pokušavamo svim silama da sačuvamo dostojanstvo u godinama u kojima se nalazimo. I kad sam jednog trenutka hteo da pripremim jedan veliki projekat koji mi se nije ostvario, Travničku hroniku posle mirisa kiše na Balkanu, bio sam u neku ruku očajan. Očajan prvo zbog toga što smatram da je to jedan od najboljih romana Ive Andrića, da eto jedan njegov roman od pre 200 godina i dan danas maltene živi na ovim mračnim prostorima Balkana. I želeo sam po svaku cenu da napravim jednu predivnu storiju, a istovremeno i televizijsku seriju. Snovi mi se nisu ostvarili, ne kajem se zbog toga, ali Mira i ja smo konstatovali da treba da napravimo ipak jedan iskorak prema tim nagradama koje su u stvari zatrpali naš prostor. Shvatili smo da su godine došle, da bi te nagrade najvjerovatnije preuzeli naši unuci koji sede ovde u ovom redu, naši unuci, da možda ne bi imali odnos prema svemu onome što su te nagrade značile. I ono što je najviše jednodušno, bez njene sujete, odlučili smo da definitivno u stvari u lepoj, predivnoj, novoj zgradi kinoteke damo sve ovo što se nalazi pred vama. Dozvolite, molim da se zahvalim u stvari moje drugarici Mirjane Dravić, da se zahvalim u stvari Puriši koji je tako šarmantno se ispričao. Drago mi je, Purke, što voliš ovaj dokumentarni film. Mislim da negde te dirno, sve sam te dirno. Nervirate, šta mogu? Da se zahvalim u stvari Šijenu, jednom reći da se zahvalim vama. Jer da nije bilo vas, verovatno ne bi bilo i ovog dela. Od srca se zahvaljujem još jedan put. Hvala vam što ste napravili presedan pa ste nas primili u vašem domu. To je ovako baš lepo. A nekako se vezalo na to divno veče gde je Legat ostao u kinoteci i pretpostavljam da sad sumirate neke stvari. Je li šta od nagrada ostalo ovde u kući? Ja mislim da nije ništa, u stvari. Ono što je najbitnije, otišlo je tamo, a drugo, mi smo to predali kinoteci punim srcem. Ono što je najlepše od svega, bio sam onako fasciniran, recimo, velikim brojem, recimo, ljudi koji je bio prisutan u stvari kinoteke, je bila zaista ispunjena do posljednjeg mesta. Mire i ja smo to jednodušno rekli, idemo to da damo, verujući da prse ovaj prvi Legat će povući mnogu drugih, u stvari, autora koji također imaju, u stvari, velika priznanja. Znači, jednom rečju, to će ostati generacijama koje dolaze, ako uopšte pokažu neki veliki interes, da pogledaju šta su njihovi, u stvari, preci nešto i radili i uradili. U ovom prijatnom ambijentu u kome se nalazimo, kuća mnogo govori o ljudima koji žive u njoj, imat ćemo mnogo tema, ali da krenemo od Mirine izjave koja, da parafraziram ovako, glasi: bilo bi najbolje da jednog dana sednem i da napišem scenariju koji će radni naslov imati Živeti sa Ljubišom, da vidite kako izgleda takav jedan život. Pa dakle, kako izgleda sve ove godine živeti sa Ljubišom Samarčićem? Jedina prednost je što bi ja to režirao. Pa bi izbacivo što mi se ne sviđa. A, dakle, dobro. Svako tera na svoju vodenicu, ali ja stvarno nemam tu hrabrost da sednem i da pišem, zato što mislim da za života njegovog ne bi trebao to ni da pročita. Ni on, niti bilo ko drugi, jer to što on predstavlja nas kao idealan bračni par, to je stvarno njegova vizura jedne veze. Ovo je sad da, nije to nešto drugo, to je život udvoje. Jedan dan se voliš, drugi dan nešto čudno se desi između ljudi i to je tako kao i kod svih drugih. Ne mogu da verujem da postoje veze u kojima apsolutno je sve uvek isto.
ali šta, živjeti sa poznatim, ne, nije to problem Ljubiše, to je problem profesije kojom se on bavio. To je nešto što vama određuje način života, kretanje vaše, fokusiranje ljudi na vas. Ljudi uopšte nemaju isti ugao gledanja. Mi živimo u ovom kraju 40, skoro 50 godina živimo u ovom istom kraju. Znači u ovoj ulici 40 godina. Nećete verovati da ljudi kad sretnu nas dvoje, u stanju su da kažu ćao Smoki. Znači, ja sam jedna žena koja apsolutno je, ono, ali bukvalno reći, tretirana kao neko koji je uz njega, ali oni mogla bi i da ne budem uz njega, po ljudima sudeći. Naravno, ima ljudi koji vas uvažavaju prosto jer su i oni sami poštuju porodicu i neće odabir da živi sa ženom. Međutim, danas kad živite sa jednom ženom, onda to dođe potpuno nešto atipično. Mnogo je normalnije kad neko promeni 3-4 žene i onda mu ni na petoj ne zameraju. Njemu zameraju čitavog života na jednoj jedinoj. Ja jedno uopšte stalno osjećam krivom kome sam ja to njemu otela, uzela. Toliko sam bila mlada kad smo se sreli i pritom uopšte nisam, ni mislila ću se udati za njega, a glumce sam prezirala. Tanja, pa strašno. I udade se za glumca. Imali ste 18 godina i kažu bilo je romantično na Bledu. Jako. Jako je bilo romantično. Šti da pričaš o romantici? Ne, pa ajde ti priča, sorry. Ti priča i daj da vidim tvoju, sorry, priču. A moju priču? Da, pa ću ja u sredi da nam dodam ili da oduzmem nešto. Otišla sa porodicom na Bled, i to sasvim slučajno. Obično smo letali na moru i tako, jel? Išli u Rovinj, tako? Međutim, mama se lečila u Radovljici i kaže meni, kako bilo se vi nama pridružite? Još ja kažem i sestra moja, šta ćemo to jezero, penzionersko letovalište? I ja ode u penzionersko letovalište, prvi dan, Tanja, mi smo došli i stojimo sestra i ja u pošti Dugajlija. I onako, primetim, kažem, moja sestra, vidi ti ovoga. I ja joj malo te ne udarim šamar, kažem, mam, nemoj da skrećeš pažnju, molim te. Sutra dan na plaži. Znači, plaža, ja ne znam, 2000 ovih kabina. Mi ležimo na onim daskama i tako slušamo neki naš tranzistor. Ko otvara svoju kabinu iznad naše glave? On. Pa Tanja, i ništa, ja tu ne. Međutim, on dođe, onako u to vreme je služio vojsku u Benkovcu, a je radio film za Zastavu neki na Bledu. Dolazi i leže pored nas, leže na šljunak i obraća pažnju, jel sam je pa. I sad kaže nama, dobar dan, ja sam Ljubiša, da li bi vi pojačali malo tranzistor? Ja kažem, mam, ja seljačina, ja njemu da pojačam. Kaže, mama, nemoj da si neprijatno, ovde svi govore slovenački, on govori našim jezikom. Ja kažem, mama, kojim bre jezikom, on je primitivac, bre jedan, šta se on tu namešta? I on tako pomalo, pomalo, malte ne dođe do nas. I ja sam Ljubiša, ja kažem, pa znam ko ste vi, mislim, stvarno šta mi si ti sad tu nešto, znaš. I da li može mi povezove na piće? Ja kako sam bila uvek nadobudna nešto i sad kažem, koje piće, uopšte ne pijem. Pa može i kafa. Jadan, uvijek je bio nekako fini. Onako, rekla je da ne voli kafu. Nije, tačno. Rekla si da nećeš kafu. Ne, rekla sam da ne pijem piće. Da ne, pa ne, dobro. I ništa. E, tako je to počelo. I onda smo malo izlazili. Kaže moja mama, u 9 da si kod kuće. Znaš, ono, izađeš u 7 do 9. I tu smo se šetali pored jezera. Tu su iskakale pastramke, tu je. One žalosne vrbe su, mislim, bile čarobne uz onu celu stazu. Pomogle mu je scenografije. Scenografija je bila čarobna, a on je, i onda je on tu onako recitovao u predvečeri. Znači, njemu je to bilo kratko vreme, jer on je mogo, samo je bilo Slovenki s kojim je mogo da ostane celu noć, a ja zamislim u 9 moram da idem. Ali onda je posle imao vremena za nastavak. E sad. Ceo život. Ceo život mogo je da radi šta hoće, ja sam volila budem kod kuće, odnosno kod mame. I eto, tako smo se nazve viđali, tu je počela cela ova priča, on je bio jako uporan. I bio pristojan prema meni, ne mogu da kažem. Nije svoje mangupluke nije izražavao. Devojke su ga tamo jurile, ostavljale poruke da je stanovao. I čokolade. Čokolada velika, ali on je meni hteo da pokaže silom prilika gde on živi. Ja kažem, ti mene ne možeš voditi u svoju sobu da mi pokažeš da ti živiš, mene to ne interesuje. Kaže, ali da ti samo pokažem. Ja kažem, dobro, ajde pokažem. Mi su sad neki čardak ni na nebu ni na zemlji. Romantično mesto. Mesto, božanstveno da uđemo. Tu kad ispred vrata velika čokolada. I piše, doći ću u sredu. I jao, što mi je dao šlagvort. Ja sam njega do kraja tog boravka na Bledu, doći ću u sredu. Imao je tu raznih, jel, varijanti. I da ne dužim priču. Uglavnom, ja sam nekako se rastala, on se vratio u vojsku i tako su krenuli. Ono vreme nije bilo pošta, odnosno telefona. Ali su krenuli tada, u stvari, telegrami, pisma, u stvari. I u trenutku kad sam se vratio, poslao sam je telegram da sam poželao da je vidim ispod borbinog sata, sećam se. U pet, tačno. Sat u pet. I da, i susret je bio u stvari dirljiv, znate, iz mog razloga, jer sam, imam utisak kao da sam, kad sam je video, u stvari počeli su noge da mi se tresu. Ajde, ne glumati. Ne, majke mi je. Da, zato što je znao da se nećemo zabavljati, ja nisam bila spremna. Jel imala je jedan, u stvari, rezolutan odnos prema meni, nije prihvatala u stvari sve ono što sam ja želeo, u stvari nekako da joj se približim, da otkrijem svoj sveta i da ona meni u stvari na dlanu pruži mogućnost da vidim kakva je ona osoba. Najlepša stranica je bila kada smo mi u jednom trenutku uspostavili zaista
jednu prisnost koja onako zadivljuje, onda smo mi večeri i večeri provodili dugo, sorry, sedeći, razgovarajući. Po neki put nam je i tramvaj pobegao, da se vam znamo na drugom kraju. Tramvaj, to je što god. Ne bio to tramvaj, tramvaj je bio, znači, sećam se dobro, a i onda smo mi, u stvari, šipčili peške do njene kuće. To je bilo, nismo mogli nikada da se rastanemo. Nikako da se rastanemo. I on mene platio neki trolebus 13 u to vreme, koji je bio kod, u Kolarčevoj ulici, i tu je bio neki pedikir, onako uvučene na radnice. I sad taman miđeš najđe, ovaj, mi opet ustojimo tako. I stojimo, i stojimo, i nakada kažem njemu, ja znaš šta, ja moram stvarno da idem, mama će mi izbasti iz kuće. A ulazim u kuću, mislim strašno, kasno, i Somavić, Mirjana, jo, mislim, što ne spavate, mislim, stvarno, šta me prozivate. I tako smo mi krenuli, u stvari, kako da vam kažem, više smo, sve teže za teže smo se rastali, to je tačno. To je mi tačno. Smo se i verili u Niškoj banji, u stvari, međutim, mama je jednu trutka predložila da se ne venčamo dok ne prođe 3 godine od odlaska na moje sestre, koja je umrla 63. godine, i sačekali smo tu 66. godinu, venčali smo se na Vračaru, i to je bila jedna velika svetkovina, jedna velika ludost. U stvari, negdje 200 je bilo nas na toj svadbi. Imali smo jednog spačeka, što je interesantno. Mi su otpadali točkovi, krovovi, sve. Naravno, bili smo, to smo proslavili i obeležili u stvari kod dva Jelena. I sećam se kao danas, u stvari, mama je bila srećna. Svi su naši prijatelji bili onako raskriljeni, nasmejani, srećni. Mi smo negdje u 5 sati, rekao, deco, sad se mi sa našim kumovima pakujemo, ulazimo u spačak, vi slavite dokle date, a mi idemo na Hvar. Mi smo ostavili sve smo u restoranu, seli u kola i otišli. Yes. E onda je krenuo krov da se odroljava, gume da pucaju, pošto je neki bio strava. Stari strašno. Spačak. Da, u to vreme, stvarno, kad ti pogledaš ko je ostavio svoje rođene svatovi i odlazio. Stvarno smo bili malo onako opaljeni. I naravno, u stvari, prespavali smo u Šapcu. Onda se sutradan u stvari nešto promijenili smo gumu i krenuli smo put Hvara. Verujte mi, na Hvaru smo proveli u stvari najljepše dane našeg nekog testa ljubavisanja, ali u svakom slučaju poslije toga smo otišli do Pule, u Puli doživjeli u stvari satisfakciju. Veliki broj ljudi je bio onako opčinjen našom vezom, svi su se divili se njoj, a ja sam bio u stvari outsider. Ko se divio meni, čovječe, ja proživljavala najgore časove svoje u životu. Pokojni Tito, Jovanka, Pepca, Kardelj, Karlje, znači sve pokojnici, ali eto, bili tad važni. Svi za stolom i ja. Ja prvi put u životu u Puli, on domaćin večeri. Znači prvo pa za sto sa njima, strašno. Ljubiša, učeni ste da je porodica najvažnija i onda se kroz život uvijek pokazivalo da i kad odete na snimanje, dotrčite ovdje svakog vikenda i tako potpisujete ugovore da budete sa svojima. A zapravo je sve počelo tako što je vaša mama ostala vrlo mlada udovica, 3 dece, vi kao najstariji, kažu u nekoj poslastičarnici, umeli ste da pravite i kolače i sladoled. Pa mama se dovijala kako znala i umela, imala jednu mizernu rudarsku penziju. Moram da vam kažem, u stvari, rudarski hleb je zaista strašan. Ne zaboravite da uđete čisti unutra i izađete u stvari kaljavi od recimo što ja znam, od te ugljene prašine. Tata je nosio dostojanstveno u stvari taj svoj kramp i šlem. Ono što je najbitnije, ja sam shvatio da je u stvari čestito radio, a ta čestitost se polako prenela i na moj odnos prema radu. I ono što je najljepše, u stvari, mama je bila tigrica pravca, to je kad je tata otišao. Ja nisam mogao da verujem, to je za mene bio veliki šok, u stvari 11 godina sam imao. Dovijela se kako je znala. U mene na početku je u stvari plela, ne znam ja, čarape, pa je plela neke tašne, pa je u Niškoj banji prodavala to preko leta. A onda se mučila u stvari da po svaku cenu otvori poslastičarnica. Poslastičarnica bila posljednja šansa i sa našim jednoj porodici Konstantinović, koji je bio uticajan čovjek, uspe da dobije licencu. To kako se zove zanatsko pismo. I ona otvori poslastičarnicu i ja sam vjerovao ili ne, svakog leta kad završim u stvari školu, gimnaziju kad završim, završio sam u stvari razred, ja sam morao 3 mjeseca da budem u stvari u poslastičarnici da pravim sladoled. Taj sladoled je bio vjerovatno najbolji sladoled na svijetu, to je bilo jedno kazanče, tu je bilo u stvari jedna drvena kašika, mama je napravila tu smesu, onda sam ja okretao, pa se onda odmarao, pa se okretao, pa se odmarao, to je bilo u stvari svetkovina posebne vrste. Ja sam to ponosno radio, a moji drugari su u stvari tek naveče mene viđali. I ono što je najbitnije, kad sam završio gimnaziju, njena želja je bila, kaže, znaš šta, sine, bilo bi divno da upišeš pravni fakultet, da budeš advokat. Zlu ne trebalo da mi se nađe pri ruci, da mi se nađeš pri ruci. Oni, kažem, malo plaćaju državi poreze, ali, kaže, to mi je neophodno. Ja sam upisao pravni fakultet. Na tom pravnom fakultetu sam u stvari uneo sve ono što sam mislio da treba svaki student da unese, a to je
prvo da bude koncentrisan što se tiče posla, da bude, recimo, šta znam, da bude vredan kad treba da nauči neku lekciju. Svi ti profesori, ja sam polagao, jednu godinu sam lako položio, druga je bila već na kraju. Međutim, na kraju te druge godine počelo da mi se mota po glavi, u stvari, ta ideja da upišem akademiju, znači glumište na akademiji. Pozorišne predstave kojima sam ja se sretao tada, to su bile fascinacije posebne vrste. To sam i u ovom dokumentarnom filmu pokušao u stvari da objasnim. Kad dođe Old Vic, takav teatar u stvari u Beograd, kad se sretnete sa čudesnim u stvari glumačkim bravurama, vi ostanete potpuno onako paf. I to paf, a drži. Kad vi sretnete, recimo, šta ja znam, i dođete do predstave Osvrni se u gnevu, kao što znate iz početka također, Cica Perović je bio glumac u kojoj mene fascinira. On je glumac u stvari koji traje još uvijek u mojoj glavi. Znači, ja sam tada kriomice od majke otišao na prijemni ispit. I od 300, recimo, šta ja znam, 65 kandidata ušao sam u 12. A to je bilo radost velika. Tako, od tog dana počeo sam, mami sam saopštio to, mama je rekla, nek ti je sa srećom, sine. Nosiš sam krst, vjerovatno ćeš se u stvari radovati toj profesiji. Jeste, tako je bilo, ja sam krenuo. I odmah već na prvoj godini dobio, verovali ili ne, velike uloge kod Mate Miloševića, koji je velika ličnost, kod Miroslava Belovića. Također, to je bilo Sabinjanke, to je bio Riča III. Tu je bio Atelje 212, Bojan Stubica mi je dao čak i stipendiju. Znači, jednom rječu, sve mi se nekako otvorilo. Dveri su mi se otvorili, ja sam onako srećno ušao u stvari u to glumište. Na trećoj godini akademije dobio sam svoj film prvi, Igra na skelama, i kad sam dobio Prekobrinu, Prekobrina je bila vjerojatno ključ mog velikog uspeha u stvari i ulaska u film. Od tog dana počinje sve drugačije. Pomenuli ste samo jednu stipendiju, ali zapravo kako ste došli na akademiju, dobili ste dekana akademije stipendiju. Pa onda stipendiju Ateljeja 212. A to je zapravo... u neku ruku, Ateljeja stipendija je bila neka ruka angažmana. Da, bio je angažmana. Ja sam mislio da ću najvjerovatnije igrati u stvari u tom Ateljeju 212, ali je bilo moderno pozorište. Ne zaboravite da u to vrijeme je bila predivna predstava, recimo Čekajući Godoa, Ljuba Tadić i cijelo ono društvo koje, to je bila moderna jedna predstava koju smo mi bili manje više fascinirali. Ali kad sam definitivno dobio prvi film i kad sam u stvari, preko leta sam snimao taj prvi film, pa sam mogao da budem odsutan što se tiče sezone u Ateljeju 212 i u Jugoslovenskom. Onda, kad sam dobio Prekobrojna koja se snimala, ne zaboravite, od oktobra meseca, onda sam morao nekako da se izvučem i onda sam otišao do Bojana i molio, rekao, bilo bi divno kada bi kojim slučajem, recimo, ja dobio neko i ovdje sad jedno, dva, tri mjeseca da uradim ovaj posao, a on kaže, ne, Ljubiša, moraš da se ogledeš ili pozorište ili film. Odlučio sam se definitivno da. Ja sam rekao, znate šta, postoji li mogućnost da vam ja nekako vratim, kaže stipendij, kaže, nemoj da mi vratiš, kupi mi gajbu piva. Pošto je pio pivo, ja sam odneo donio pivo, rastali smo se onako ko zaista friendly, bilo je to zaista za mene, recimo, očaravajući rastanak, zato što mi se kapija ova motorova otvorila nekih mojih snova, tako da je u stvari film počeo da me potpuno preokupira. Ali ono što se malo zna je zapravo da na mala vrata ušla televizija u vaš život paralelno sa tim kako je nastala 58. Sava Mrmak vam je bio asistent na fakultetu. Jeste. I beše tad neki Robinson Crusoe za decu. Vrlo interesantno. I toga čak nema ni u onom feljtonu u politici koji je izlazio. Koje je Milutin Čolić. Tako je, koji je pisao fantastično. Vratit ćemo se i na tu priču. Ali meni je bilo fascinantno da zapravo prva uloga sa osnivanjem i otvaranjem televizije bude uloga kapetana onog što ste priželjkivali sebi da budete u životu. Dakle, čovjek koji je spasao Robinzona Crusoa. Pa to je za mene bilo, recimo, šta znam, onako jedno veliko iskušenje. Televizija je bila malo, kako se zove, jedna velika nepoznanica za mene. I rediteljima. I reditelj sam po sebi, profesor, on je bio asistent, ne zaboravite. Ja sam sa ljubavlju prihvatio to, radili smo to. Ja ne znam ni kako to izgleda, ja sam tada video kako izgleda, vidim na televiziji, ne mogu da nađem, verovali mi ne, iz 77. godine, briljantan show koji smo Milena i ja imali za Novu godinu, koji je radio Baja Ćorković. Zamislite, moje stojene toni kažu da je negde izbrisano. Zar je moguće da je izbrisano nešto iz 77. godine? Pa to nije veliki period, valjda je moglo da se sačuva. I čak je Olga Božičković, ako se sjećate, napisala odu. To parčence od, recimo, 35 minuta bilo je na takmičenju u Montreu. Znači, jednom rečju, jeste ulazak bio, otvorio mi kapiju u stvari Mrmak, ali poslije toga je u stvari mnogo što šta bilo interesantno u mom radu što se tiče televizijske emisije. Taj početak filmskog stvaralaštva obeležilo je poslije jedno veliko prijateljstvo. Često ste govorili o Branku Baueru kao čoveku koji je prijatelj za čitav život.
I eto, tako nekako je odredio i vašu karijeru. Ali meni je zanimljiva priča o tome kako je on zapravo gledao Nebesku udicu i da ste imali tremu pred taj rediteljski prvenac, šta će reći yes. Branko Bauer. Pa, Nebeska udica je plod mog nekog besa zbog nemušte politike u stvari moje zemlje koja sama po sebi nije pružila ruku tuđincu i s njim napravila u stvari taj deal. Odnosno taj deal da u krajnjem slučaju bude Srbija zaštićena baš u neku ruku. Bio sam iznenađen u stvari ruku na srce i tom silom koja zaista ne mari za mali svet, za recimo šta znam neke ljude koji žive na ovim prostorima. Bio sam iznenađen u stvari da su oni krenuli sa bombardovanjima i ja sam u stvari krenuo da realizujem filmsku priču. Naravno, uz to se dešavalo mnogo što dramatično vezano za našeg sina. I onda sam, taj sinu se ponovo vratila bolest, onda smo Mira i ja odjurili zajedno sa njegovom decom i porodicom do Budimpešte, odveli do naše ćerke koja je živjela u Berlinu. Rat je besneo. Rat je besneo, a ja sam u stvari u jednom trenutku odlučio definitivno, mislim da je 20 dana pre kraja bombardovanja, da snimim film Nebesku udicu. Bio sam očaran u stvari nekim klincima ovdje u mom komšiluku u ovoj školi, koji su noću pod sirenama, pod jednom fantastičnom mesečinom igrali košarku i vidio sam da može se napravi jako dobra i stegnuta metafora, znači let lopte kroz vazduh, a istovremeno let bombi nad nama. Istovremeno tada je Jugoslavija bila, odnosno naša reprezentacija bila prvak sveta u košarci. Onda sam zamolio košarkaše da mi budu autentični, u stvari, glumci unutra, napravili su zaista... Svi su gratis, oni su bili fantastični. Nama je trebalo za terapiju sina, tako da on je mogao da snimi tri Nebeske udice, ne bi mogli da podmirimo te troškove. Tako da je to... Da, i onda kad sam završio film, ja sam u stvari jurio do Berlina, pre toga Morisu de Hadelnu, čekao sam u stvari, što ja znam, par sati, jurili su me, ja sam sa onima Markovićem, u stvari montažerom, išao gradom i negde oko 4 sata kad sam došao, egzaltirano je ovako digao ruke i kaže Ljubiša, kaže vi otvarate Berlinski jubilarni festival na Potsdamer placu. Ja sam bio potpuno šokiran, zagrlio sam ga, on kaže ne, to je čestitka ne samo vama, nego zahvalno što ste vi donali taj film. Mogli ste da ga sačekate kam pa da u Kanu prikažete taj... Ja sam bio potpuno, ako verujete, ja sam odmah javio Gagi koji je... Mi smo bili u Londonu. U Londonu su bile Mira i Gaga. I taj film nam je, verovali ne, doneo jedno malo bogatstvo. Odmah ga je treći, četvrti dan posle otvaranja festivala smo bili rame uz rame sa Wim Wendersom. On je imao hotel od $1,000,000, mi smo imali ovaj film. Andrzej Wajda je prišao kao predsjednik žirije, kaže, bit ćeš glavni kandidat za Zlatnog medveda. 3-4 dana iza toga izađe u stvari u Die Welt, u tom tvrdom nemačkom listu, jedan nemio članak ministra kulture Najmana koji napadne film i kaže to je suptilna propaganda Srbije, taj film nije smeo da bude uopšte na festivalu, a evo osobito što nije smeo ni da otvori festival. Smenio je ministar posle jako uglednog tog Morisa de Hadelna, a ja sam u stvari tada prodao Arte nemačko-francusko BBC-u 4 za 367.000 maraka. Ogroman novac i taj novac smo odmah poslali Miri i Gagi u Londonu. Znači, ja sam tada bio presrećan što sam u stvari učinio napravio jedno dobro delo koje ostaje trajna uspomena uopšte u mom stvaralaštvu, a istovremeno što nam je donao tako veliki kapital. Ali vam je značilo to što je prvi gledao Branko Bauer u Zagrebu i rekao, potpisao bih ovaj film? Jeste. Branko Bauer, ja sam u stvari želeo, i to nije bio završen film, nego samo bio radna verzija, bila u Jadranu, Jadran mi je otvorio kapiju. Znači, Zagreb je bio nekako naklonjen svakom nekom umetničkom delu, osobito recimo kad sam napravio Nebesku udicu. Onda sam zamolio Branka Bauera, koji je godinama moj prijatelj, kome sam govorio na odru po njegovoj želji. Ono što je najinteresantnije od svega, pustio sam ga sam da bude u sali. On je bez cigarete, nije mogao da gleda, naravno. Otišao sam u kabinu i iz kabine sam gledao njegove reakcije. Cigareta je stalno bila trčala. Završio se film, nije izlazio. Bio sam nestrpljiv. Zakucao sam na vrata, ušao unutra, pogledao ga, cigareta puši, ćuti i ja stojim ko kip. On se okrene prema meni. Ti znaš, kaže Ljubiša, da ja strašno prezirem glumce koji stanu iza kamere. Ali ovaj film ti je veličanstven, potpisao bi ga u celosti. Ja sam bio potpuno. I molim tako bude premijera u Zagrebu i ja ću ti otvoriti tu premijeru. I učinio je tako. Znači, jednom rečju, imalo je smisla što sam se posvetio i toj grani umetnosti.
A tako je izgledao i prvi susret sa Brankom Bauerom kad ste počeli da igrate kod njega. Vrlo interesantno, u stvari, on je meni minuciozno, na sebi svojstven način, bez velikog glasa, bez velike galame, se tiho, uz cigaretu, u stvari neraskidivu, koja je deo njegovog života, tiho sašaptavao kako misli da treba da mi izgleda moj Mihajlo. Svaki put mi je nudio ponekad neki detalj, nekako me usmeravao, jer sam ja kao, u stvari, student akademije misli da ću igrati, recimo, Hamleta, da ću igrati Iago u Otelu, da ću igrati neka velika, ili Fausta, sasvim sve jedno. Ali ja sam u stvari ipak igrao jednu finu, suptilnu, meku, komičnu i duhovitu, a istovremeno setnu ulogu. I to moje iskušenje na filmu bilo je zaista malo neverovatno. Bio sam možda tvrd na početku, međutim, u jednom trenutku sam vidio da je on u pravu. Kad sam pogledao prvi put, u stvari, taj snimljeni materijal, posle recimo 10 dana snimanja, ja sam se u stvari sam sebi smejao. Ja sam vidio da me dovodio u situaciju to. Ja Branku dugujem u stvari veliku zahvalnost zbog toga što je u stvari imao strpljenja, drugo što je ipak odlučio da ja to igram. Treće, ostali smo prijatelji do kraja života. Uvek smo, kad god smo se sretali, kad sam ja odlazio u Zagreb, imali jedne onako najprijatnije susrete razgovarajući o svemu i svačemu. Razgovarali smo i o politici i o svemu. Čak smo u Puli, kad god smo se sretali, u Puli provodili sate i sate, verujući da će to naše prijateljstvo biti i večno kad i ja odem. Eto. Pa ta Pula je obeležila stvarno vašu karijeru, o tome svedoče i pulske arene koje su u Legatu, ali kažu sad na proslavi 60 godina Pule da ste se pozdravljali sa prijateljima iz cele prostora ex-Jugoslavije pesmom iz filma Oj drugovi, jel vam žao? Da, jeste. To je bilo, mi smo se prvo to večer kad je bilo taj jubilej, kad je bio onda, prvo kad smo se pojavili, u stvari nas nekolicina glumaca koji pre sve zrači i znači, to su bile ovacije, to, da ne pričamo. Onda posle toga, kad smo sedeli, ne znam, u kafiću i kad smo se rastajali, u stvari, oj drugovi, jel vam žao, jel vam žao, jel vam žao, rastanak se ti, kraj, i tako dalje, i tako dalje. Da ne pričam da ne bude previše sentimentalno. Da ne plašiš. Da ne bude patos i sentimentalno. Pa ne, ali sentimentalno je bilo i na ovoj večeri u kinoteci. Tako je lepo govorio Puriša Đorđević, verovatno ponukan i filmom za koji je rekao ne volim što ja nisam napravio takav film, pa je bilo pomalo i suza. Ali to nije patos. Ta vrsta sentimenta zapravo govori o jednom dugogodišnjem prijateljstvu i o tome da ste jedan drugom obeležili karijeru. Puriša Đorđević je značajan reditelj u spisku svega što ste uradili u životu. Jeste, Purke zaista u stvari neverovatan. On je jedan poeta, ratni poeta. On je takav u stvari reditelj. On ima utisak kao da ne poznaje dobro zanat. Tako da ima utisak u stvari kad uđete u kadar. Međutim, u biti, u stvari, znao je tačno šta želi. Sećam se jedne situacije, u stvari, u filmu prvom, Devojka, koja je teksta, da ne pričam koliko je bilo. Trebali smo Milena i ja da govorimo taj tekst. I ja naučim na pamet i kažem, rekao, Purke, molim te, reci mi kako da govoriš. Kako da govorim ovaj tekst, na šta im prvo veliki je, dug je, možda trebamo da se skrati i nešto. Kaže, ne, ceo tekst možda mora da govoriš, u stvari, a u krajnjem slučaju glumaci, zato si i plaćen. Ja sam shvatio da je on to u stvari rekao, znaš šta, igraj što jednostavnije, time je automatski rekao, igraj što jednostavnije, igraj što iskrenije, ja sam tako radio, tako da smo u stvari rukom na srce uspostavili jako dobar, ta trojka je jako dobra funkcionisala i svako od nas je imao svoje mesto unutra. Pojavila se posle i Neda, kao što znate, i Neda sama se uključila u stvari u taj neki kvartet. Znači, jednom rečju, Puriša je u stvari svojim drugim viđenjem kompletno rata i revolucije otvorio jednu potpuno novu stranicu jutrom. I ne zaboravite da tamo revolucionari u stvari na krilima pobede znaju poneki put da posegnu za revolver, za šmajser, da ubiju nekoga nedužnog. Tako da mi se čini da je u stvari smelo napravio taj film i sam po sebi taj film je u Veneciji napravio veliko čudo. To je za mene recimo bila zaista velika svetkovina. Ta 1967. bila vam je značajna po mnogo čemu, rodio vam se sin i u isto vreme se dogodila ta prestižna nagrada koju niko nije dobio. Zlatni lav je zapravo upisao vaše ime u spisak najznačajnijih glumaca svih vremena. Ali priča je zanimljiva o tome kako ste uopšte saznali. Otišli ste tamo kao, da kažem, outsideri, kao neko ko nije očekivao nagradu, a ipak je Marcello Mastrojani rekao, ako mi ne
pomer si konce ovaj dugački, možda ću i dobiti nagradu. Pa, znate šta, ja nisam se zaista, verujte mi, nadao. Nisam se nadao prvo što nisam u Puli dobio nagradu, što je vrlo interesantno. Znate, očekivao sam. Međutim, u Puli je te godine bila velika konkurencija. Briljantni su filmovi te. Uzmite, recimo, šta uđete na internet, pa ćete vidjeti u stvari ko je sve bio prisutan. 67. godina je verovatno najplodonosnija godina Pulskog festivala. Reditelj do reditelja. Glumac do glumca, film do filma. Tako da u jednom trenutku kad sam, kad smo Mira i ja krenuli za Veneciju, ta s nama je bila, sorry, Jančevecka, Olga, bila je Neda Aranić, Milena, Puriša, tamo je bio Kiki Đorđević koji je bio PR, koji nas je čekao. I ono što je najdivnije, u stvari, tog dana kad se održavala premijera, čuli smo da je u 4 sata, bili smo malo razočarani, otišli smo u kafanu, sedeli u stvari. Međutim, kad smo se vratili nazad, pred sam kraj, gdje smo želeli da vidimo kakav je efekat, to je bilo bravi, bravi, meljo, kinematografa, film i tako nešto. Mi smo bili potpuno onako opčinjeni. Naravno, prolaze dani, konferencije za štampu, prođe fantastično. 3 dana pre kraja, Kiki Đorđević u stvari trči i kaže, slušaj, molite, moramo da se idemo hitno kod Chiarinija. Chiarini je bio u stvari direktor festivala. Rekao, da smo mi tamo, javljamo se, gospodin na italijanskom lepo kaže, znate šta, gospodin Samariću, vi mora da ostanete ovdje, vi ste dobili Copa Volpi. Ja se konsterniram, skočim onako, potpuno onako primitivno, vjerojatno, kako bi Mira rekla, vjerojatno, ona bi imala svoju reakciju. Ja sam skočim, zgrabim njega i počnem da ga okrećem ko ludu. A Milena i ja smo za to vrijeme bili u divnoj, jednom raskošnom vrtu neke njihove male vile. Da, nekog pansiona divnog i ljuljale sa nekim ljuljaškama, potpuno spremajući se za povratak. Ne sanjajući, i uleće, potpuno izbezumljen, a mi nepripremljeni, znači, bez smokinga, ja bez večernje toalete, ja to nisam ni imala, mi nemam ni danas, ne oblaču se ošte tako. On tek za crno odela i to, na kraju smo odelo koje je imao neko belo letno. Belo letno odelo. Tako smo se nekako spremili, ono što smo imali, i na kraju, kažem, Ljubiši, svi su imali tamno odela, on je jedini imao svetlo. To koje je imao jedno jedino, šta sad, tako je bilo. Ja znam samo toliko, kad sam u stvari se pojavio, bio sam malo čudo, u stvari svi su bili u smokinci. Svalo smokinci, da. A ja sam u stvari u belom modelu, to je bio šok, recimo. Prilazi meni Alberto Moravia, onako za pozdrav, čestitam, ja ne mogu da verujem da razgovaram s njim. Bunjer s leve strane, a on čudo odredi, režisera, reditelja, razumeš. A onda, kad smo tu nagradu dobili, kad smo sišli sa scene, već je počela jurnjava. Robert i Raymond Hakim, koji su bili najveći producenti, Jevreji, najveći producenti, oni su meni nudili ugovor, u stvari, da potpišem na 5 godina i da prvih, recimo, 6 mjeseci učim engleski jezik i da budem potpuno sam, da ne bude supruga, da mi govorili srpski, a da poslije toga dođe supruga. Da sad, nisam znala da uslovljavamo da ne budem ja. Međutim, ne, bilo je, kako ne. Pa to, sad čujem. Međutim, nije to razlog, znate, da. Nije to razlog. Ja sam bio, u stvari, nekako imao jednu jedan više zebnju, da li bi ja mogao da napravim karijeru, recimo u inostranstvu, recimo šta znam, pod jednim tuđim jezikom, to je prvo. Drugo, nisam siguran da bi ga ja naučio da to bude u stvari moj jezik, da vladam njime, da to bude prirodno, spontano, životno. Shvatio sam da će to biti veliki zaprek, jer drugo, imam porodicu, zaista imam porodicu, i treće, što je najvažnije, čekao me jedan veliki ugovor u stvari sa filmom Neretva Veljka Bulajića, da. I onda sam se vratio, oni su bili upravo u šoku, vratio sam se. Prethodne noći sam bio u kockarnici, zaradio 1300 funti, kupio Miri takve stvari, detalje. Ne sjećam se toga. Ne sjećam se. Sva sreća, to mu je bila prva i posljednja kocka. To je posljednja, prva i posljednja. Ne bi dogurao baš dovoljno sa kockom. Znači, jednom reči, u stvari, ostao sam svoj, ostao sam privržen u stvari svojoj zemlji, verujući da u ovoj zemlji mogu jedino da opstanem. Pretpostavljam da su političari stvarno otimali o vas u višestranačkom sistemu, jer kad sam vidjela podatak da je za vas, tada kad ste postali poslanik, što kažete da je i vas iznenadilo, glasalo 3 miliona i 350.000 ljudi. Jeste, ja sam dobio 3 miliona i 600... dobro, i deca, ja sam, da pokojnika, kaže, mama, ali sam ja imao, ja sam bio pre svega kandidat Socijalističkog saveza radnog naroda Srbije, da. To je bio najveći front, u stvari to je najveći broj, u stvari građana unutra. I to, na to, to je sa mnom razgovarao Ljuba Tadić, u stvari, pošto je bio član predsjedništva. Da, i rekao, Ljubiša, bilo bi divno kada bi ti to prihvatio. Znamo, u stvari, da si ti uporan čovjek, da ti voliš kulturu, da pre svega živiš od njega. Ja sam rekao, ok. I kad su mi javili da sam ja pobedio i Miloševića i sve njih i da se nalazim prvi na listi, prva stvar koja je bila, ja sam rekao, ja nisam mogu da verujem prvo, onda je bila konstitutivna skupština i na toj konstitutivnoj skupštini treba da se izabere ministar kulture. I mi nemamo ministra kulture
sve vreme čekam u stvari da se definitivno opredeli Milošević kao predsednik države u stvari da je. I ja saznam, kultura, i saznam, saznam pet minuta pre toga da je u stvari jedan čovjek, neću da spominje njegovo ime, koji nije zavredeo pažnje, verujem ljudi. I ja kažem, deco, ja ću napraviti sad lom. Napašću vas odmah na prvoj sednici javno, jer smatram da demokratija podrazumeva u stvari potpunu slobodu i morate da poštujete u stvari etiku kompletno političkog vašeg angažmana. A etika podrazumeva da recimo na vreme pridate, date poslanicima koji treba da vide ko će šta biti i ko će pokriti koji resor. I sećam se kao danas u stvari, ovdje je bio pokojni Sokolović je bio, pa Radmilović je bio predsjednik vlade. I oni kažu, Ljubiša, molim te, ajde da malo s pola sata da zakasnimo sa skupštinom, a da odeš gore da se sretneš sa Miloševićem. Ja sam rekao, znaš da to je nedopustivo. Počeo sam da vičem. Milošević je samo jednu rečenicu rekao, kaže, Ljubiša, ja ću ga smeniti posle pet mjeseci. Njega mi je predložio predsjednik u stvari partije, neću da spomenem njegov ime, grada. To su nekako intimni prijatelji. Ja kažem, a ne vredi ni to što ćete ga smeniti, što ga uopšte birate. Ja sam tada rekao, ja neću doći na sednicu, da znate, jer ne mogu da, u stvari, da izdržim, inače bi vam svašta rekao. Ali, Ljubiša, ne bi mi doživjeli to što smo doživjeli da si ti bio drugačiji. Da si recitovao na binama, da si ljude podržavao, da i u tom jednom ljudu učio, da nemaš svoje mišljenje, da prosto misliš ko što svi misle i tako. Ti prosto samo što to nisi radio. Ti si već bio neko ko je bio njima protivnik. Uvijek su te tretirali kao nekog ko je protiv, nisi dovoljan Srbin, nisi dovoljan patriota. I te kakav je Srbin, i te kakav je patriota, voli svoju zemlju najbolji mogući način, ali ne na način da toliko sebe populjuje pa da nema ni mišljenje. Svako ima od nas pravo na svoje mišljenje. A s druge strane, tih više od 3 miliona ljudi koji su glasali za vas su između ostalog vas prepoznavali i verovatno i po tom imidžu koji ste imali iz filmova. Zapravo, ličnosti koja je bila pravdoljubiva, heroj, neko ko je patriota i ko je nastrojen da pomogne. Verovatno, da. Jesu vam kreirali negde imidž kao nekog ko je apsolutni borac za pravdu? Ja lično mislim u stvari da je moja čitava biografija glumačka igrala između recimo smeha, odnosno smeha i neke zbilje. I zato mislim da me tretiraju, nikada nisam bio negativac. I Mira je jednom prilikom rekla da nikada ja nisam igrao. Ja nisam igrao, nisu čak ni reditelji meni davali negativne uloge. Nego naprotiv, uvijek su znali da možda recimo da sam štih glumac. Da sam glumac koji je recimo inkaso, da znaju u stvari da... Pa znate šta... Reči to govori da 60 godina kad je bilo u Puli, kako su me dočekali. To su bile i zaista ovacije. Onda svi su bili na nogama. Znači, jednom reču, moja popularnost nije samo popularnost u stvari ove moje regije, Srbije, šta ja znam, bez recimo Kosova, Bosna i šta. Ne, naprotiv, ja sam u stvari omiljen na svim teritorijama bivše Jugoslavije i ne samo na bivše Jugoslavije. Kad su se pojavili filmovi kao što je Prekobrojna bila jako popularna u stvari o radnim akcijama, ne zaboravite da na tim prostorima imala negdje oko 5 miliona gledalaca. Znate, kad imate 5 miliona gledalaca, vi postajete u stvari top zvezda. Taj neki kosmički moj uspon je bio prvo tim filmom. Pojavio se recimo jedan jako dobar film, vrlo dobro stegnut, dramaturški, recimo to je Kozara Veljka Bulajića, koja je u Parizu potpuno očarala kompletno ovaj svet i mi smo u stvari bili miljenici kompletno jednog vremena. Tad je Pula kao festival lansirala svoje zvezde. I Pula je u stvari bila za mene najznačajniji u stvari filmski kutak u kome smo mi u stvari sticali svoju karijeru, sticali svoju popularnost ili je uvećavali ili je smanjivali. U svakom slučaju, taj stalno je bila taj rast. Je li za kinematografiju bilo značajno što je Tito bio filmofil? Pa, delom jeste, ali nije bio presudan. Je li istinita ona anegdota da ste Tito sugerisali jedan ratni film, a on je rekao pa deo da sad Veljko Bulajić? A ne, nije bi što bilo tako. Drugačije je to bilo. To je bilo malo drugačije. Da ne pričam. Pa ne, to je bilo malo drugačije. To je, mi smo trebali da posle Kozare, koja je bila, kao što znate, u stvari 63. godine, ne, koja je napravljena 62. godine, 63. je bila premijera. Mi smo trebali da radimo 64. godine, u stvari film Bitka na Neretvi. Međutim, došlo je 63. godine, kao što znate, u Skoplju jedan veliki zemljotres. Zemljotres je zaista bilo razorne moći i onda je država u stvari svim silama željela podigne taj grad. I onda morali smo da sačekamo sa filmom. Onda je 66. godine bio susret sa Titom. Veljko mi je samo šapnuo, slušaj, molite, pošto sediš sad tu s njim, predloži mu, molite, da sad ipak revitalizujemo Neretvu. Ja sam tad predložio njemu. On je rekao, jao, dobra ti ideja. Veljko Bulajić me povukao za sako pozadje, da ustanem da bi on seo. On je seo, nastavio razgovor i tad se definitivno rodila Neretva. Ja, Veljko je imao zaista velika sredstva materijalna i mogao je da napravi spektakl kakav je napravio.
I kad, vama kad su sredstva odrešena, to ja jako dobro znam, onda možete da radite kao čovek, ako imate i ole pristojne, ako nemate nikako je jako skromna, sve je po znaku. I to je opšte jugoslovenski film, to su da. Sve republike i pokrajine, u stvari, zaista zdušno pomogle materijalno. Drugo snimanje, kao što znate, u stvari u Bosni, znači Sarajevo je bio centar, Dovincil je bio, tako da u stvari Rukom na srce radilo se 18 meseci, znači 2 godine, napravljen je jedan spektakl posebne vrste, ušao je u 5 najboljih filmova sveta, nije dobio Oscara, iako se znalo i govorilo se da će dobiti Oscara samo zato što dolazi iz komunističke zemlje. Drugo, ne zaboravite da je Tito bio nominovan jedno 18, možda i 19 puta za Nobela, samo zato što je bio u stvari u ratu, nije mu dodeljen taj trofej. Zato, recimo, šta znam, predsjednik jedne države izabere ga danas, Amerike, on dobio, Obama je dobio odmah Nobela. Znači, sve je u životu relativno, sve je u rukama moćnika. Kako vam danas izgledaju ta prijateljstva koja ste počeli da negujete tada i onda kad se zemlja raspala, vi ste bili taj koji je ostao u kontaktu i imao prijatelje širom Stare Jugoslavije? Najdivnija su pisma koje smo, recimo, šta znam, pisali Ivan Hetrih i ja. Dopisivali smo se kad je on bio, recimo, šta znam, u Monte Carlo. On je tamo imao svoje prijatelje, imao svoj stan. I ono što je najlepše, 99. godine za vrijeme bombardovanja je otišao. Javila me odmah Suzana, ja sam poslao telegram. Nisam, nažalost, mogao te 99. godine da odem na njegovu sahranu. Branko Bauer je otišao pre, recimo, 7-8 godina. Boris Dvornik je otišao pre 5 godina. Ja sam i na jednom i na drugom, u stvari, i kod Borisa i kod ovoga Branka bio prisutan, u stvari, kada je odlazio. Znači, jednom rečju, sa dužnom, pošto sam bio ispratio, govorio sam na Brankovom odru, a pred Borisova, kad sam došao, u stvari, pred mrtvačnicu u Splitu, mislim da su ljudi bili zgranuti da sam ja došao, istovremeno i oduševljeni, tako da se negdje prolomio neki aplauz unutar toga. To je bilo onako spiritualno. A ja sam, samo kad sam ušao unutra, onda sam čuo Dijanin glas, kada je Ljubiša, stiga si, to je bio susret neobičan, dirljiv. Ali ja sam to uradio više srcem, ne no pameću. To znači da rat nije uspio da pokvari vaše prijateljstvo? Nije mogao da promijeni nikada. Ovo prijateljstvo se u stvari neguje, poštuje i u najgorim situacijama. Odnos prema nama kad idemo Hrvatskom, Bosnom, Slovenijom, kojom god hoćete od bivših republika, mi se osjećamo kao kraljevi. Vi nemojte, mi kad uđemo u Zagreb, idemo kolima i tramvaj prolazi. Iz tramvaja viču, bravo, bravo, kako te zovu? Care. Care. Bravo, care iz tramvaja viču. Pa, znate, na granici vam ne gledaju uopšte pasoše, ništa nam ne gledaju, uopšte. Mislim, znate, on, uđete u hotel, on, jao, gde steš, jao, Ljubiša. Prosto nemaju tu, nikakav problem nemaju ko je gde rođen, zapravo, to bi tako trebalo i da bude. Da, a dve televizijske serije su izuzetno značajne za moju biografiju. Jedna je, u stvari, kao što znate, Kuda idu divlje svinje, a druga je, u stvari, Vruć vetar. Ja se sećam, u stvari, kad smo napravili divlje svinje smo pravili u jednom, kako da kažem, u stvari jednoj banovoj najmaloj atmosferi, zebnje iz mnogo razloga, zato što tad se taj neki tesao se, taj previranja, to je bila 70. godina na 71. To je bio tamo mas pok, isto na drugoj strani ovde, tako da je Tito u stvari smenio jednu garnituru, pa je Srbija koji je u Hrvatskoj, pa onda smenio drugu, ali ja sam u stvari sa velikom ljubavlju prihvatio u stvari da napravim tu televizijsku seriju. Pa ti jesi, ali nisu oni crni rok iz Srbije? Ali nije bilo. Bilo je komentara možda recimo preno što je počelo snimanje, ali posle prve epizode već su krenule slavopojke do kraja. Zaista doživio sam u stvari pravu pravca tu stvari satisfakciju. Ali kad je televizijska serija kročila u stvari u Budimpeštu i odnosu u Mađarsku, na NEP stadion koji prima 100.000 gledalaca, ja sam u stvari bio proglašen glumcem godine, ja sam došao, verovali ne, to su bile ovacije. Ovacije kakve ja ne mogu da zaboravim. Par godina iza toga, 80. godine, 81. druge godine, u stvari pojavi se Vruć vetar, Šurda. Isto tako Mira i ja smo otišli, u stvari, pa to je bilo tako. Ali idemo kolima. Evo. I prolaze ljudi i ja vidim čovjek ima Šurdin šešir na glavi. Da. I staje. I viče, maše, mi se zaustavimo. Šurda bači! Ne može da veruje da sreće njega, a on nosi njegov šešir, zaluđenik, traži autogram da se slika. Sveto. A Draža Marković je bio ambasador u stvari u Bugarskoj. On javio mi telefonom i kaže, molim te, u stvari, zovete generalni direktor televizije i moli da budeš gost 2 dana. Ko Boga tebi da snimiš u stvari jedan veliki razgovor i da imaš 3-4 večeri za redom u njihovoj najvećoj sali, kao što je Sava centar, NDK se zove, da je show.
I ja kažem, ok, došao sam tamo, dočekali mi Kocaro. Hačo Bojađijev je bio generalni direktor, inače reditelj bio tog istog šova. Svake večeri, krcata sala, 4,5 hiljade ljudi, 3 dana. Pa to je bila svetkovina, verujte. Ja kad dođem sada u stvari na granicu, kada ave bate, ave šurda, gdje ti je onaj tvoj kolap? Onaj šešir, da. Ili recimo kad dođem, recimo šta znamo ovamo, kako se zove u Mađarskoj ili Rumuniji, pa to je neverovatno, to je egzaltacija. Znači, jednom rečju, u to vreme je televizija imala zaista onako jednu pažnju da se kvalitativno napiše delo, da to delo doživi u stvari pravu pravcatu realizaciju i da zazvoni i ne da bude samo lokalnog značaja, nego da bude kosmopolitsko. Jedna televizijska serija i druga imala su zaista velike. Pošto neko veće, vraćamo se sa te dodele legata i ovaj, zove Siniša Pavić. Jeste, jako lep jedan detalj. Divan i detalj. Isto jedan čovjek koji je ovako krajnje diskretan način. Ljubiši, prvo zahvalio mu se što je uopšte odigrao tu ulogu na način na koji je odigrao, to mu je već milion puta rekao. I kad god je neka prigoda, on se javi i čestita. Baš lep. Recimo, na primjeru te serije se vidi kako su se ljudi voljeli i poštovali. Kažu da ste imali fantastičan dogovor da zvezdaši, a to su bili Aca Đorđević i Čkalja, s druge strane Bora Todorović Partizanovac i čuveni romantičar Ofkovac. Svako može da ode na utakmicu i da se vrati dobro raspoložen bez obzira na rezultat i nastavi da snima. Pa to je bio moj koncept. Ja sam u stvari odmah to predložio Aca. Aca se složio, kaže, evo ti ruka, pruži mi ruku. Mi smo napravili... Ograd je bila njegova migrena. Da, da. To je klub koji već to gubio utakmice. On je već nije naš... tačno. Pa dobro, romantičan nekad je dobijao, ajde. Fazi, ali odu oni Gaga na utakmicu i vraćaju se ko pokisli. Tanja, oni su više bili tužni nego veseli. To je klub u stvari koji je imao romantiku koju sam ja voleo. Ja sam u stvari veoma često voleo da igram fudbal, ali sam voleo da budem paker. Da recimo šta ja znam da nabacim, kao što Boris je bio razbijač, pa ja nabacim Borisu, pa Borko kaže, jao, hvala ti. A takav sam ja bio igrač. Znači, romantika je bila negdje svojstvena moje prirodi. I strašno sam voleo. A dok je bila romantika? Dok nisu došli ovi što su sad u zatvoru, što su vodili klubove? Da, ovo je nova tema. Dobro. To je odlična tema. Tu ima odlična priča kojom ćemo apsolvirati najvažniju sporednu stvar u životu muškaraca. Je li istina da ste se jednom toliko iznervirali da ste prišli Arkanu i rekli zašto vam pruža ruku i čestite na utakmici kad je bilo nefer? Jeste, to je bilo onda one godine. Mislim, da, bio je veliki sukob. Prvo, ja sam u stvari se iznenadio da predstavlja automatski da će se namestiti ta utakmica. Drugo, došao sam u stvari srcem, tad sam bio predsjednik, u stvari po drugi put predsjednik. Tad 11 godina pre toga bio u stvari klub u drugoj ligi, pa onda u stvari zvala me jedna struja i druga struja da definitivno pomirim njih. Ja sam rekao u redu, ali pod uslovom da se vratimo za godinu dana u prvu ligu. Ukoliko uđemo u prvu ligu, molim vas, u stvari, ja ću biti kratko, ali onda vi nastavite dalje. Međutim, mi smo ušli u prvu ligu, kao što znate, i onda ta utakmica sa Obrićem, to je bila 89. godina, kad je on bio u stvari i prvak države. I sećam se kao danas, u stvari igram utakmicu, sudija, neću da spomenem njegovo ime, svaki put svira ma nepostojeći faul pred njihovim golom, nepostojeći faul, stalno za ovoga Obilić, stalno za Obilić, i u 15. minutu oni daju gol. I tih 1-0, u stvari, sudija je u stvari doveo do situacije da poreska taj jedan. U poluvremenu ja nervozan, odem ja sam da prošetam u stvari tamo u pomoćnom stadionu, vraćam se ja da vidim da dokrećam u stvari tu utakmicu, završi se utakmica s 1-0 i ja uđem u svoju sobu tamo predsjedništva. Odjedan puta vidim kako počinje da hrle. Prvi je Arkan, iza njega u stvari svi ovi koji su bili rukovodioci od, recimo šta znam, neću da govorim. Svita, nebitno je. U jednom trenutku ja odmah na njega i kažem, reko, slušaj Arkane, ti govoriš o viteštvu. Gde ti je viteštvo za današnju utakmicu? Jer ti misliš da se tako dobije utakmica penalom nepostojećim? To se tako ne radi, reko. Savest će ti, reko, peći zbog ovoga. A on mene gleda u lice, u stvari onako direktno i kaže, evo ti ruka, imaš pravo. Imaš pravo. Ovako se ne dobije utakmice i napravi predstavu. Uzme telefon, okrene Okuku, je bio Okuka, bio trener. Smenjen si da znaš i kažnjen sa 3000 maraka. Igračima reci sa 3000 maraka su mora da plati u stvari. Spustiš slušalicu, sutradan u štampi piše da je zaista to uradio, ali je postao prvak drži.
ostali sve to i bavljenje sportom i porodica i funkcioner u sportskom klubu i u sve to snimanje filmova. Pa nije čudo što je Šijan rekao da su vam se dva puta putevi mimoišli, ali da ste predlagali, radit ćete jedan film danju, drugi noću. Pa, znate šta, uvijek sam ja organizovao život, a u krajnjem slučaju i ona je organizovala moj život, što je najvažnije od svega. Ali u svakom slučaju nešto je tu interesantno bilo. Ja sam voleo u stvari neke male stvari u životu, te male stvari sam nekako i pokušao da podnegujem. Pa smo Gaga i ja veoma često odlazili na utakmice, gledali smo i naravno i na velikom stadionu, gledali Zvezdu, Partizan, Dinama, Hajduka i tako dalje. Znači, jednom rečju, mi smo uživali u stvari u fudbalskim utakmicama, ne, bez obzira za koga smo navijali. Ali smo se zdrali oboje, odnosno obojica smo se zdrali kad je u pitanju AFK Beograd, kad je izgubio u stvari neku tako nameštenu utakmicu kao što je ova bila. Ali apropo ovog vremena, što kaže Tanja, kako ga čovjek kanališe. On ima toliko ponuda filmskih da čovjek da nije imao pravu meru i da nije znao da odabere iz svega toga šta je to što bi trebao da radi, on bi stvarno se pogubio u svemu tome. Ali ja sam tu nekako i sin naš, mi smo to nekako, ja sam obično pročitam scenario i tačno vidim da on tu nema šta da radi. Ja sada bi se ne bi baš petljala, sačekam ipak i njegovo mišljenje pošto čitam uporedo. I onda on meni kaže, pa ti si možda u pravu, ali grešiš, znaš, mi stalno odbijamo. Kažem, ne ljubiša, mi dobijamo. Mi dobijamo. Time što ti odbijaš, mi dobijamo. Znači, nećemo raditi koje kakve skaradne filmove, neke prizemne priče. I to je na kraju se ispostavilo, sam ja ipak bila u pravu. Tako da oni trofeji koje smo mi predali su oni mogli biti duplo veći. Ali sve to što mi imamo, da hod, onako što bi rekao moj tata, da s ovog sveta odemo dostojanstveno, to je da se ne stidiš onoga što si radio. A umetnost je to jako važno. Ono na što niko nije mogao da utiče, to je na ono što se dešavalo u zemlji. Znači, snimali ste jedan film pod bombama. Bilo ko od ljudi koje ste sretali, na primjer, 67. kad ste dobili nagradu u Veneciji i koja je nastavio da se bavi filmom, ne može da kaže da je okruženje u kome je snimano bilo okruženje u kome su padale bombe, pa smo između Šizele i Smirele i Smirele i Šizele hvatali snimanje. Da ste snimali u zemlji gde vam je premijera filma bila dan pre ubistva premijera. Znači, takav je istorijski kontekst bio svega što ste radili ovde, da zapravo čovjek nije mogao racionalno da kaže ovo je najbolje vreme za premijeru ili ovo je najbolje vreme za snimanje. Da. To se desilo sa filmom Nataša. Nataša, sećam se dobro, u stvari kad sam ja završio Natašu, Nataša je rađena pre 5. oktobra. Znate, ona atmosfera pred 5. oktobar. I ono što je najljepše od svega, u stvari ona je nekako predskazivala kompletnu atmosferu i život u stvari u Beogradu, u kome su maltene, u stvari, krimogene grupe vladale kompletno i politikom. I ono što je najljepše od svega, to je jedan jako iskren, jedan čestit film koji je sam po sebi dobio nekoliko Grand Prix-a, da ne pričam, i glumica je dobila i u Puli Zlatnu arenu, kao što znate. Međutim, mi smo planirali tu premijeru unapred, a nismo očekivali da će Gaga otići. Međutim, ali šta je koincidencija? Izvini, samo što te prekidam. Gaga je mislio da je završio terapiju, obavili smo transplantaciju koštane srži, znači to smo sve obavili, to da ne pričamo koliko je trajalo, kako je strašno, i dolazi u Beograd. I treba da ide na svoju redovnu kontrolu kroz mjesec dana. Mi ne sanjajući, priprema, Ljubiša završava film, naravno usledila bi premijera, i moja snaja odlazi, ti si negdje bio odsutan, moja snaja odlazi sa njim na kontrolu u London. Meni zvoni telefon, ona vrišti u slušalicu i kaže ponovo recidiv. Ja sam znala da je to kraj. On se vraća i ostalo mu je praktično mjesec dana života. U to vreme naša čerka je pred porođajem sa Martom, treba premijera da izađe. Naravno, para nemamo. Ali. I onda, kaže meni Ljubiša, da li da odložimo premijeru? Ja kažem, ja ne bi. Ja ne bi, jer u krajnjem slučaju ništa time ne menjam. Ljudi su, jednostavno, sala je rasprodata. Čemu sad to? Mislim, ne moramo i da se veselimo, ne moramo da pravimo koktele. I tako smo mi pred tu premijeru. Jovana se porodila, Gaga je odlazio, bila je premijera, pa sahrana. Znači, to se sve nekako tako sklopilo, tako da Jovana nije znala da li je on živ kad se porađala i pita mene, ja idem iz njegove bolnice u njenu i ona meni kaže, mama, pa što se ne javlja? A on drži ruku na mobilnom telefonu i hoće da je čestita, ali nema snage. Tad se već gubio. I ona, ja mu kažem, sine, znaš šta, onako iskreno, on jeste živ, ali kao i da nije, gledaj sebe i ovo dete. Ne, ta tri dana su bila tu nema šta, ona mora da doji. Ta tri dana su bila najsudbonosnije, u stvari, vjerovno. To je bilo toliko uzbuđenja, toliko emocija, da sam ja bio potpuno onako
van sebe. Mi dosedimo kod kuće, telegrami stižu, pa šta? Čak je, dobro, telegrami stižu, zaista to je bilo toliko. Bolje da smo onda na premijeri. I ono što je najljepše od svega, Mira je rekla, kada se slušajmo, oni te treba da odemo na premijeru. Ja sam bio a priori protiv, zato što predstavljaju, ja ne mogu da opustam svoje emocije iz mnogo razloga. Međutim, u stvari, ipak sam je poslušao, kad smo došli, zaista krcata sala bila do posljednjeg mesta. I za mene je, recimo, fascinantan taj aplauz kad se završio film. Svi su ustali, to je za mene bilo, u stvari, najuzbudljiviji trenutak u životu. Došlo novo dete, nismo imali vremena da se bavimo sa tim našim slatkim unukicom, Martom. Na drugoj strani, on otišao, premijera filma. Ja sam mislio da ću da presvisnem. Međutim, ipak je prošlo je čestito, film je zaista prošao dobro. Mi smo nešto vratili tada novac, neki uzeo sa biletarnice, ali u svakom slučaju ostala je jedna knedla u grlu i danas. Da, nekako taj film Nataša nas uvijek tako nekako veže. I nekako sad imamo rođendan Martin sa godišnjicom Gaginog odlaska, ali ja sam to nekako uvijek želela da se veći značaj da Martinom rođendanu, da to ne bude dan sećanja na Gagu. Mi odemo, jel, upalimo sveću, ali ja mislim da je to potpuno lični čin, da to nije nikakva parada, da ovo dete ne raste uz to osjećanje da svaki njen rođendan je povezan sa odlaskom ujaka koga ni ne zna. Mislim da ćete morati još dugo da režirate, pošto vidjet ćete u emisiji. Dok ste vi davali intervjue, unučići su malo razgovarali sa mnom, pa smo zabeležili kako se od vas očekuje da pripremate Martu za Fakultet dramskih umetnosti za glumu i pretpostavljam da budete reditelj, a vi producent filma u kome će debitovati. Da, nikad će ne zna. Godine su tu, godine su tisti. Ko će to doživjeti, Tanja? Čovjek ne može da određuje svoj... Purišu. Ne može čovjek odlučiti kompletno svoju budućnost iz mog razloga. Dobro, ne radi njom. Ja kad kažem, ozbiljne su godine tu iza mene, ali u svakom slučaju sad želimo da u stvari punim plućima živimo i stvari da udišemo ovaj život. Naša Sara je izabrala divan fakultet. Jeste. Ona je izabrala Fakultet bezbednosti i fino je startovala, lepo daje ispite. Stefan u gimnaziji, Marta je u školi. Pa sad, Bože moj, mislim... Deca su divna, kvalitetna. Moja Snaja se posvetila svoje deci. Zaista to se vidi na deci. Deca su zaista i jednostavna i vaspitana. I nekako čini mi se da ih zaista na pravi mogući način vaspitala već. Oni su već vaspitani. Ono što ne uradiš do par godina, ono što ti ostane iz porodice, to je suština svega. Ja kažem, ono što sam naučila u kući kod svojih baki i deke još. I kasnije mi je to podloga za život i to je ta trasa koju ti udari onaj ko ti je najbliži i onda kad najviše upiješ. Ono sve kasnije, ja mislim, se deca ispuste. I voleo bi da možda čitav ovaj razgovor u stvari bude praćen, recimo, muziku jednog Verdija, ne samo tamo Verdija, nego u stvari, jer mi volimo strašno muziku, mi volimo u stvari muziku, verujući da je muzika ipak, da je umetnost muzike, u stvari najuzvišeniji oblik umetnosti. Evo ovdje se nalazi u ćošku jedna violina koja me podsjeća u stvari na violinu kad sam u stvari, vjerovali mi ne, sad s nekih svojih 8 godina, sa svojih nekih 10, 11 godina dobio od svog ujaka u Niškoj banji koji je otišao, sad ću da kažem, tačno godine 57. otišao i pobjegao iz zemlje, otišao u Ameriku, nikad ga posle toga nismo vidjeli, ali u svakom slučaju violinu sam ostavio ono trenutka kada mi je otišao tata. Pa da. Milutin Čolić je onom divnom feljtonu o vama, povodom 50 godina rada, napisao postoji tri vrste ljudi. Jedni su oni koji samo misle, a ništa ne urade. Drugi su oni koji rade, pa posle toga misle. A Ljubiša Samardžić spada u treću kategoriju ljudi, dobro promisli, pa onda uradi. Kad smo mi krenuli u stvari sa produkcijom, a ja sam u stvari u jednom trenutku odlučio definitivno, mislim da je 20 dana pre početka, pre kraja bombardovanja, da snimim film o Nebesku ulicu. Film je na kraju ispod divan, jel? I divna ekipa mladih. Divna ekipa, jeste. Pa to su lansirani, svi su oni lansirani. Divni su bili svi. Lansirani su prvo na ubistvu s predmišljem, to sam ja u stvari, jer to je moje autorsko čedo, jer sam ja u stvari kompletno pročitao roman Bobe Selenića i vidio sam da se radi o jednom vrlo interesantnom romanu o sudaru u stvari građanske porodice, a isto vremeno jednim nadošlih primitivni koji su u stvari maltene svađaju sa svim i svakim. I onda u trenutku kad sam Bobu animirao i kad sam mu rekao, slušaj, Slobodane, evo ti treatment od 15-20 stranica koji sam napisao, sedi da piše scenarij, pročitao, uduševio se i kaže, evo ti ruka, dogovorili smo se uopšte o honorarima, to nije bio nikada problem,
platio sam odmah polovinu. Onda sam ja insistirao po svaku cenu da uvede psa unutra, tu je bio jedan mali problem. On je rekao, ma nemoj molite psa, u stvari bulika, neka bude sama, usamljena, neka ne naprotiv. U stvari građanska porodica veoma često ima psa, ajde da te ubedim još jedan put, nije prihvatio. Onda kad sam pravio posljednju ruku scenarija, ubacio sam psa, on kaže, nek ti bude. On se tada razboleo jadnik, u stvari bilo mi ga žao strašno. I kad sam, pa nije dočekao premijeru zapravo. Nije bio na premijeri, ali nešto drugo sam htio da kažem. On je bio u bolnici. Ja sam rekao, slušaj, molim te, Bobo, jel možemo da ideš da pogledaš u stvari Avala film? Ja sam završio taj film. Došao je, uplakan je, dočekao kraj filma. Zagrlio me i kaže, veličanstveno delo, hvala ti, ovo je bolje nego roman. Ja sam rekao, znaš šta, sad ću ići i jurim za Berlin. Nadam se da će dočekati da budeš na Bremen u Berlinu. Nažalost, nije dočekao, a film je ušao u stvari ne u takmičarski deo, nego u oficijalni program festivala i doživio zaista fantastične u stvari uspehe. Jednom reći, poslije toga mi je možda bilo i lakše kad sam odlučio definitivno da radim film Nebes kudicu, ali je celokupna ekipa u filmu Točkovi tu je počela. U stvari, svim srcem su ušli u stvari u taj projekat i ono što je najljepše, svi su podržali u taj projekat, radili su manji iznos para. Mi smo završili te točkove i onda posle točkova sam napravio Nebes kudicu, taj je neki splet okolnosti. Bavio sam se produkcijom, a onda sam shvatio da treba nabaviti pare, treba po svaku cenu da dati novac. U svi projekti zapravo koji su rađeni ispod budžeta, ispod apsolutno svih mogućih granica koje su se smatrale uslovima za početak bilo kakvog posla. Jeste, izvini što te prekidam, imali samo je vrlo važno da kažem, u stvari ne bi vjerovatno ja tako lako napravio da budu to niskobudžetski filmovi, nego sam u stvari imao jednu potporu Bugarske, ne zaboravite Mađarske i Hrvatske, koje su njihove laboratorije, koji su nam u stvari svesrdno dali tehnologiju i rekli dajte nam na špici, dajte nam pravo za te zemlje. I to je bilo za mene u stvari ravno u stvari prijateljstvu. Ali ipak je sreća da čovjek može sa minimum sredstava da napravi neko delo koga se neće stideti. Pa na kraju to delo ipak nešto napravi, ima neku komunikaciju sa publikom, dočaraš neku atmosferu, uradiš nešto, to je kao kad domaćica nije čega napravi ručak. Uvijek se sećam pokojne majke, njegove mama Rade, koja je meni, puno sam njenih usvojila recepata, zato što je to sve što je ona spremala bilo izuzetno ukusno, a nije mnogo koštalo. I ona uvijek meni objašnjavala sam morala se dovijam. Ja sam rasla u porodici gdje se nije niko dovijao, ja sam iz neke sremačke porodice, zaista nisam, u izobilju sam rasla, ali sam i od te moje bake povukla isto tako neke recepte, mislim, ne u tom smislu, ali ovo je nešto što te život natera i ostane ti čitavog života suva paprika punjena posna njegove mame, male sarmice, punjene tikvice, paradajz, to se s kiselim mlekom, sa onim zapečenim krompirom, to ja njemu često pravim, on uvijek se seti mame svoje. I savijača sa kupusom. Sad sam to pravila za slavu, ali vam kažem, kumst je u tome da vi ni od čega napravite nešto. Danas se radi sa enormnim sredstvima, kaže uf, šta je napravio. Pa da vidite vi od čega smo mi napravili Jesen stiže, Dunjo moja, nismo imali para ni za šta. Mi smo jednog dana radimo, ne znamo da li ćemo imati za sutrašnji. Dolazi sutrašnji, ne znamo šta će biti preko sutra. Radite u hodu, pravite objekte u hodu, dovijate se. To smo sve radili dok nismo počeli da radimo Miris kiše na Balkanu. Miris kiše na Balkanu smo ipak u boljoj fazi bili. Imali smo ipak neka izvesnija sredstva i onda sam ja mogla da radim i scenografiju, kostime i sa ljudima, da imam divan odnos i da se družimo i da obezbedim njima lepe cateringe i kad putujemo da imam fini smeštaj i da putuju avionom. Oni su odradili kod nas onako kao u svjetskoj produkciji. Budemo i u Sarajevu i u Dubrovniku. A onda smo se oko toga gložili. Ja hoću da ima ekipa kao standard. On meni kaže, pa ti si jedna rasipnica. Pa oni nisu navikli. Kako, baš zato što nisu navikli. Zato što nisu bili u Dubrovniku 25 godina. Zato što nisu leteli avionom, što nemaju ni za šta. Jel mi imamo sad da im damo? Pa imamo. Pa hoćemo dati? Pa ti ako se navališ. Pa nijako ja navalim, rekao daj da strpamo ljude ko ljude. Pa onda stignemo u Sarajevo i onda na posljednjem hotelu preko naše kuma nabavimo hotel sa 5 zvezdica pod povoljnim uslovima. Jel da? Ja kažem njima, deco, imat ćete sve i za vozni park, jer su se bojali ljudi. Iz 1000 razloga, da ne ulazim njihove razloge, svi su bili na jednom mjestu i sećam se dočeka ekipe koja stiže, mi na zadnjem spratu, božanstven koktel nam upriliči vlasnik hotela. Za celu ekipu, ja srećna kao da sam deci rođendan pravila. Stiže ekipa, a ja držim koverte svima da dam dnevnice. On kaže, šta si navalila odmah? Rekao, odmah. Zato što odmah neće raditi da kupe sebi nešto u Sarajevu, da imaju da popiju piće ljudi. Jel tako? I onda moja sreća, ja njima delim te koverte, radujem se, sećaš se? Da. I onda uveče, pošto smo u divnom tom hotelu bili, onda uveče mi sedimo, večeramo,
Tu se sve izdogovaramo i sutra dan kreće pravo snimanje. Daš im to popodne za njih. Prvo smo se tu gložili da li da se kupaju, da li ne. Ma nek se kupa ko hoće. To govorimo o Dubrovniku sad. Da, sad je ovo Dubrovnik, ovo je Sarajevo, sve to isto. Sve to isto, govorimo o tom kontaktu sa ljudima. I sad mi, ovi, kaže Ljubiša, ti njima daš da se oni kupaju Dubrovniku. Pa oni će sad da se opuste, misli će da su na odmoru. Pa ja kažem, zamisli ti kad oni pomisle da su na odmoru, koliko će oni imati sutra dan energije da rade. Sutra dan, oni su stvarno uživali to popodne, pa samo što smo stigli, tako? Kad su vidjeli ljudi u kakvom su hotelu, kakva je hrana, kakav je tretman njihov uopšte u Dubrovniku, oni su radili tako da niko niko na sat nije gledao. E, to je ono što je suština u tom. E sad, to je ono kad imaš malo bolji ovaj, finansijski plan. Ali to se vidjelo i ono večer u kinoteci, oni su stavili svi zajedno. Mirka Vasiljević, Siniša Ubović, cela ekipa zapravo iz Mire sa kiša, oni su izgledali kao prijatelji koji su došli na jedno mesto. Oni se i druže van filma. Tako je. Oni su u stvari nastavili to druženje sa seta, ali ovdje kad smo radili, ja znam da sam uvijek insistirala na tome da recimo ujutru zajedno popijemo kaficu neku, da oni apsolutno da jedu. Uvijek sam imala glumice koje su gladne, padi u nesvijest. Ja kažem, moj, nemoj da mi padaš u nesvijest. U 11:05 treba ceo dan ovaj kad vas vidi, nadrljali ste. Ja, Bibička uvijek gladna. Balerina, one stalno gladuju. Ja kažem, dođe ovamo dete da pojedeš nešto. Ja im guram neke sendviče. On kaže, šta si ti baviš njima, kod da si i majka svima. Ova ima problem glavobolju, ovo je ostavio dečko, ova se razvela, ovo ni nema muža. Ova u klimaksu, ovu ovaj vara. Ja kažem, deco, kažem, već radiš ti tamo, sluđuješ se po njima autobusima. Rekao, znaš šta? Moram da vidim šta ljudima fali, da bih mogla da izvučem iz njih maksimum. Niko nesrećan dobro ne radi. Kogo dođe očajan na posao. A dolazili su mi, došla mi Bibiška jedan dan sa temperaturom. Mirka dođe isto u svom nekom fazonu. Svako dođe u nekom svom. I dok ti njih malo omekšaš, onda tek može ovaj da nastupi sa svojim ovaj, iživljavanjem. Šta je bilo? Pa ti u jednom danu menjaš pet, ne znam koliko, generacijskih maski. Znači imaš jedan put 15 godina, drugi put 20, drugi 40. Kako ćeš to sve da svedeš? Kako izgleda raditi sa producentkinjom ovako mekog srca? A, surova je bila uvek. Prema tebi? Prema reditelju. Prema reditelju. To je u redu. Da. Šta se ti sa svima njima baviš? Dođe nam ovaj navojec iz Zagreba, prelomio dva rebra. Da, okay. Ja uča, treba da snimi scenu, one svadbe, na primjer, neke gde treba da je stvarno. Ja kažem, šta si uradio? Da ti ne objašnjam sad ništa, odmah lekara, fašlovanje, tablete i odigra. Znači, taj prilaz čini mi se da je jako bitan. Manje više okruženje, meni se čini da je divno što vi imate jedno drugo. Pa ja mislim da. Pa ne znam sad šta je to. Ne znam šta je to, pa se ovoliko priče, a ne znam šta je to. Ne znam šta je to. Tako smo i počeli ovu priču, pa malo da omekšamo na kraju, ali da je divno što imate Ljubišu sve ove godine. Da, baš mi je drago da smo danas razgovarali, voljeli bi pre svega da ovo izgleda, ovaj, da bude lepo izmontirano, da pogledamo kako se to, u stvari, kako to izgleda. Ne znam šta je. Još nešto muziku po svaku cenu, molim vas da mi kažete koju ćete da upotrebite, jer ću ja... Ovaj voleti u stvari da bude, pratimo muziku, nešto, eto to. Ali reditelj voli da bude i muzički urednik u emisiji. On je sve. Kad smo radili jesen, mi smo u studiju montirali muziku, znači završimo sve i onda uđemo u studio i onda te, ali je jako vešt. Znači, to zašto smo se opredelili kao da je najbolje, on je to tačno znao i dozvoljavao mu je mali Musurović, posle i on, Musurović smo mi otkrili, on je čarovan, zaista kompozitor, i onda smo mi tu muziku pasovali, to se satima radi. Satima. I sad za Miris kiše također Ljubiša ovaj, birao muziku i mislim da se to i osjeća i vidi. To moraš, Puriša je tata mata za muziku. Njegove stvari filmovi su više muzičke, one, jel da? Poetske i muzičke. On je upotrebljavao E-mol Dvoržaka, vrlo interesantno. Taj E-mol je zvonio fantastično, to su slovenske igre. Da. To je, nemate. A, tako da muzika je za mene integralni deo u stvari filmske umjetnosti, a možda i izuzetno značaj. Ali nema značaj. Života bez muzike. Ne. Kad uđem u nečiju kuću u kojoj nikad nisam čula muziku, a imam takvih ljudi, ja se stvarno pitam kako može, meni dan ne može da počne da ne upalim odmah da slušam nešto. Eto, znači, vidite, u kolima... Vi dolazite u stvari ovdje, od muzika vas dočekuje. Da, ja kažem, ja ću kad moći moja muzika, ovaj posao, kaže, pa gasi ne može, muziku. Kaže meni, jel ti znaš, ženo, da to ne može da se miješa ton i zvuk i ne znam šta da, je. Da, kažem, odmah sam objasnio. Dobro, čoveče, ja sam ti bre za rmbanje, da radim za tri žene, puki ekipama tamo, da skupljam ljude, šta ja znam šta u šta ide, mislim, anime se. Ja mislim da bi ona pričala tri dana i tri noći. Ništa nisam ni rekla.
Ne, rekla si sve. Ne, kakvi sve, posma, kakvi sve. Tek šta bi rekla. Najlepše od svega je kad uživate u poslu koji radite, vi očigledno uživate, a ja sam danas apsolutno uživala sa vama. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Hvala i tebi, hvala i ovoj ekipi koja je božanstvena. Ali ja moram da kažem nešto, Tanja, pošto prosto mogu da iskoristim trenutak ove i da kažem da nerado pričam sa novinarima, nerado dajemo bilo kakve izjave. Smatram da sam potpuno nevažna ljudima kao neka senka neke zvezde, ali tebe izuzimam. Zaista, iz ovog sveta, a ti znaš kakve su ti kolege, i ti si jedinstvena. To je jedino što mogu da kažem. Ja jedino što predlažem u stvari da ja režiram dokumentarni film o tebi. Da vidimo kako to živi Tanja, koju svi prepoznaju. Normalan svet, da li je tvoj svet normalan? Ona ti najbolji primjer kako se može ostati normalan i raditi se posao koji je isto tako... Iščačko bi ja mnogo što o njoj. Ovde je rez, hvala, postigala sam. Rez.